a nedavno je on istrčao maraton, i to ne ovde, nego u Parizu, ne bih to ni znala, a viđam ga skoro svaki dan na poslu jer je moj kolega. No, zahvaljujući društvenim mrežama, brzo sam videla sa kim ja radim, sa maratoncem, on je dakle pun utisaka i okićen medaljom došao iz Pariza. Pa kako je bilo, pitam Igora Kljajića. Dobar dan. Dobar dan. Što se ne hvališ? Pa hvalim se to na društvenim mrežama, tako si i sad znao. Ovde si nam došao, niko te ne podrazumeva kao gosta, da si sad tu, kao pa dobro, šta je treba da radim, pa samo kaže tu sedi i to sve ove. Naravno, čestitke za istrčani maraton. Da li ti je ovo prvi maraton u životu? Drugi. Prvi je bio pre 3 godine i to beogradski. Hteo sam da u mom gradu bude prvi maraton. I evo drugi. I drugi, i svaka čast. I nećeš se zaustaviti. Koliko se baviš trčanjem? Trčim jedno 6 godina. I uvek sam govorio nikad maraton, zato što ne vidim sebe da nešto 4 sata trčim, meni je to dosadno. Ali? Pa ne znam, ali izazov sam napravio sam sebi. Mislim, tako sam i za prvi uradio, nastala neka opklada u društvu, prijavio se, nagovorio druge da se prijave i uplatili kotizaciju i objavili na društvenim mrežama 6 meseci ranije. To kad se objavi... Nema sad nazad. Nema nazad. Isto sam uradio i za Pariz. Čekaj, nisi zažalio u stvari? Nisam. Nikada i nećeš. I pretpostavljam da je sledeći isto neki maraton ili da ne pitam sad. Mislim, u onoj euforiji u Parizu kad smo istrčali, onda smo već krenuli da razmišljamo, aha, sledeći april je Madrid. Zanimljivo. Pošto da spojimo odmah. 4-5 dana. Zanimljivo, tačka za sada, ali tako? Zanimljivo. Dobro, 42 km istrčati gde god, kako god, nije malo, traje koliko? 4 sata, tako si rekao. U mom slučaju 4 sata. Evo sad u Parizu, kada si istrčao? Kog datuma je to bilo? Kada je bilo to? Pre nedelju dana. Evo u ovo vreme sam se borio na 30. kilometru. Vidite se. A sad se boriš ovde sa Natalijom na 1. kilometru. Ali dobro, neće biti 42 km odmah da ti kažem. Neće, prijatnija je borba. Htela da kažem da, kako je vreme bilo, šta ti je smetalo, koje utiske nosiš, priča nam malo. Pa mi smo tamo otišli ranije, otišli smo u četvrtak, mi smo u nedelju trčali. U četvrtak nas je dočekala kiša. Gledamo i neke slike. Da, to je na Expo... Pa sva imena svih prijavljenih trkača oni ispišu na zidu, što je super fora. Odlično. U petak nam je pao sneg. U petak je pao sneg? Da. Cijel dan je padao sneg u Parizu. Mi smo kao išli i razmišljali da nam trebaju kačketi, kreme za sunčanje i to. Ili zimske jakne. Da, onda u subotu je duvao neki vetar lud, pa smo otišli u Decathlon da kupujemo samolepljive grejače za telo, dukserice za start koji ćemo da bacimo kad krene. Jer ti u startnoj zoni čekaš... Od pola sata do sata, zavisi. Dobro, koliko je učesnika? 36.000. 36.000, ti zapravo startuješ otprilike kada, mislim? Pa recimo moj drug, koji brže trči i bolje, i moj trener, on je startao u 8.15. Aha. Mi smo startovali u 10 do 10. Znači on je skoro završio... Trku? Da, dok smo mi startovali. A šta je cilj na kraju? I da li ima zaista nagrada ili svako koji strči dobije? Svako koji strči, u stvari ti trčiš zbog sebe. Tako je. Koji strči... ne dobije, osvoji medalju i osvaja finišersku majicu. I to daju na cilju koji je istrčao, zato što tu ti piše Paris maraton, finišer. I to je tebi neka satisfakcija. A koja je satisfakcija u stvari? Pa ne, pobediš sebe u suštini. Zato što, mislim, za maraton stvarno jeste bitna glava. Znači kao polumaraton, kratke trke, fizička sprema je najbitnija. Naravno i za maraton ti moraš da si fizički spreman. Trenirili smo mi 5 meseci. To mi reci, kako si se spremao? I koliko dugo? I rekao si da si u nekom klubu? Da, trkački klub Capital Crew. Imamo treninge 3 do 4 puta nedeljno, maratonci 4 puta. Ja sam to i zbog posla i drugog i trećeg malo i preskakao. Pa su se pitali da li ću je uopšte istrčati. Ja sam se negde pitao, nisam to baš javno govorio. Da, ali kako se spremaš za maraton 42 km? Da li odmah da istrčiš 42 km ili malo po malo se povećava ta kilometraž? Pa evo ti možeš za 6 meseci da spremiš maraton. Ja mogu, ali ja mogu da istrčim sad 10 km. Ja kad sam počeo trčim, mogu sam 300 metara. Stvarno? 300 metara, rekao sam mi kao, vidiš ono tamo žbunje, do tamo, nazad i još jednom. Ja sam otišao do tamo, nazad, do tamo i lepo prošetao nazad. Mi normalni, ja ne volim trčanje.
Ja isto nisam volela, međutim šta, jako mi prija, prija mi, doduše ja nisam u klubu, ja sam rekreativac više, ali dobro, sad mi daš snagu da ja razmislim o nekom maratonu. Utorak si u klubu. Ne, definitivno. S obzirom da sam vikendom ovdje, utorak mi je slobodan, tako da mogu da dođem. Ali šta je to interesantno, evo rekao si 36.000 učesnika, koliko je bilo naših ljudi? Možeš da pretpostaviš? Pa nas, naša grupica je bilo nas 14, ali nas 6 trčalo. Da. I mislim da je bilo još par ljudi iz Srbije, ali nismo imali kontakt. Zašto te to pitam? Koliko je dobro trčati u grupi? Ili samostalno? Da li jedni druge jedni gurate? Jedni druge bodrimo. Pritom ne moraš ti da trčiš sa ljudima koje znaš. Evo, konkretno na maratonu i na bilo koje trci. Ne znamo se. Ali jedno drugom dajemo podršku. Znači, ako trčim i vidim da si ti zastala. Aha. Ja ti priđem i u trku te tapnem po ramenu i vičem, ajmo. Jesi to sada žalo tebi? Da, to ti se stalo. Gde si imao krizu? Pogledajte ovo, ljudi, kako izgleda. Ovo je već finiš. Da, evo, ulazak u cilj. Da. Evo me, Juri. Šta si rekao? Gde si imao krizu? Na kom kilometru? Na 36. Tad sam prvi put stao i uzeo onaj gel izotonik. I nastavi da trčim. E, to te glava gura napred. Aha. Ako ti pitaš svoje telo, ono bi naravno... A mi sad sednemo ovdje, odmorimo i to je to. Ne, ne, ali to onda glava gura. Kad sam već istrčao 36 i kad sam došao u taj Pariz i kad sam trenirao, daj da istrčim i to. Šta je tada glava rekla? Igore, možeš ti to? Bukvalno, možeš ti to. I krenuo si. Pa dobro, znam šta, na 36. kilometru ja bih isto rekla, pa kad sam 36 istrčala... Ovo ću na rukama da istrčim do kraja, mislim... Od prilike. Za 4 sata i 2 minuta. Da nađe ta 2 minuta. To bi pitali moje starije definitivno. Kako se spremati dalje? I kako sad održavati formu, kako se to kaže? Logično je da i prirodno je da tebi forma pada i treneri ti to i namerno obaraju formu. Ti ne možeš biti non stop u... Ja sam pričao kod da sam neki profesionalni sportista, ja sam rekreativac. Samo ti priče. Takvih je više koji sad gledaju ovaj porodični TV magazin i razmišljaju se da trče. Svi mogu da trče. I sad ako misle da sam lud pa volim trčanje, ne volim trčanje. Niko normalan ne voli da trči. Volim osjećaj posle trčanja. Jer ti kad završiš trening, naročito trku, tebi je endorfin na maksimumu, ti si nasmejan, ti si istresuo i sebe, sve negativno, sve bubice, sve stresove, a dok trčiš trening, na primjer 30 km, sam trčao sam, 32 km, sve u glavi složiš. Imam ovaj problem, aha, imam ovo da rešim. I to ide. Pa 3 sata što drugo da radim nego sam sa sobom. Ili tako? Pa da. Dobro, možda pišeš košuljicu, a ne moš. Ali jeste, činjenica je da se na neki način i rekreiraš i održavaš liniju, održavaš kondiciju, da si zdrav ono, i duhom i telom svojim kada se baviš trčanjem. Zašto se stalno trčanje preporučuje? Čak i u teretani kaže ajmo prvo malo da trčimo, ajmo prvo malo kardio, ajmo kao zašto je konkretno, šta je tebi pomoglo trčanje? Ja sam gurman, mada to tako ne deluje, ali upravo zbog toga bih mogao da jedem i pijem bez ikakvih ograničenja i brojanja kalorija i sve. Stvarno ti je to razlog zbog čega se baviš? Da. Dobro. Pa ja dok trčim meni pred kraj treninga ili pred kraj trke, ja ogladim i razmišljam, aha, sad kad dođem sad će burger ili sad će rebarca ili sad će pivce. Pivce najbolje rehidrira organizam. A koliko sada kada si se spremao za maraton, koliko si imao kilograma pre pripreme, a koliko sada imaš? Recimo da sam imao 87-8, sad imam možda 83. Nisam mnogo kalirao, da tako kažem. 5 ili 6 kilograma si skinuo? Za 5 mjeseci. Za 5 mjeseci, pa to je super. Kilogram po mjesecu. Da, ali bez ikakvih ograničenja, bez ičeg nego sam jači trening. To hoću, razmišljam, ovi koji nas slušaju i gledaju i razmišljaju o dijeti. A kako se na dijete, ljudi, jedete, pijete i... A u stvari mršate. U stvari mršavite. Zato što da. Koliko je dobro preporučiti da se na nedeljnom nivou odlazi na trčanje? Pa ja idem 3 puta nedeljno. Na trčanje i 3 puta nedeljno u teretanu. I onda na Beogradski maraton. Šta ti je sljedeći? Koji maraton? Maraton će vjerojatno biti Madrid u aprilu. Beogradski, ne vjerujem da ću baš maraton, bit će vrućina. Ja ne mogu, ja lakše podnosim zimu i hladnoću, ja zimi trčim u šorcu. Aha.
Leti ne mogu da trčim mnogo, mogu kratke distancije, ali mnogo mi je vruće. Zašto pa ne, možeš ujutro da trčiš? U 4 ujutro da smrnu. A dobro, da, ali ne, radiš uranak ili tako, to je sad... Pa pre uranka da istrčim, da dođem od kuće od ovde, to je taman 20 km trening. 20 km dođeš ovde i super si. Šta da poručimo onima koji se još uvijek nećkaju? Najviše je oni koji u stvari gledaju i kažu ne, da potrčim, nema šanse. Mogu sve drugo, samo ne mogu da potrčim. A evo, ja imam isto iskustvo, nisam verovala da će mi toliko prijati trčanje. U stvari, šta je meni dobro kod trčanja? Trčim sama i ne gledam na vreme. Ne moram da za neku određenu minutažu ili satnicu pređem neki određen, mislim, bar ja, a pretpostavljam i ti. Jesi išao na vreme za maraton? Jesi išao na vreme? Ne, sad sam, ali stvarno sam bez faliranja imao u glavi, samo da ga istrčim. Dobro. I ispostavilo se sam u odnosu na prošli maraton popravio svoje vreme za 11 minuta. Brže sam istrčao 11 minuta, nije mi to bio cilj, ali... To je fantastično. Jesi. Ti si u stvari za 4 sata istrčao nekih 10 km po satu. Da, da. Pa to je fenomenalno. Kako ih naterati da idu? U suštini, znaš i sama, da bi bilo šta napravio u životu, izađi malo iz zone komfora. Ja sam krenuo lično na trčanje da bih dokazao da to nije za mene. Jer su me maltretirali. Smarali, ajde, troje drugara. Rekao, okej, evo, idem mesec dana, da bi vidio da to nije za mene definitivno. Posle mesec dana sam rešio da spremim polumaraton i za 4 meseca sam bio spreman za polumaraton. I ja dugo sebe nisam zvao trkač, meni je to... Nekako mi je bilo sramota da kažem da sam trkač, iako sam istrčao do tad, recimo, 2-3 polumaratona kraće trke, kao... Znaš, kao vi trkače, kao, malo stiljivo. Ne dolim, kao stiljivo. Ali sad te mogu reći, maratonac. Sad kažem s ponosom maratonac. Maratonac, nego kako, i naš kolega Igor Kljajić, sve čestitke za istrčani maraton u Parizu, doći ćeš nam posle sledećeg istrčanog maratona, obećao si, ili nisi, evo sad si obećao. Hvala ti mnogo još jednom na ovom prenesenom iskustvu.